Stevan Mojsilović, lahko rečemo težka tekma v prvem polčasu, vse pod nadzorom, tudi vodstvo, v drugem polčasu pa potem malce boljša Mura in v bistvu ste kar trepetali do konca tekme za to zmago. Bitno da smo mi na kraju pobedili i da smo dobili braću Vukove, da su oni danas u ovoj fazaneriji, ako se ovo zove fazanerija, Vukovi su razjurili fazane u fazaneriji. Da budemo ozbiljan, čestitam igračima na pobjedi, na zasluženoj pobjedi, smo i kod 1-0 i kod 2-0 i kod 2-1 imali prilike da poentiramo, to sad nismo uspjeli, ali sve u svemu pobjedili smo i to je najbitnije za njihovo samopouzdanje i za celokupno raspoloženje u klubu. Po dveh porazih tale zmaga bo tudi z psihološkega vidika zelo prav prišla in tudi na lestvici ste zopet malce odskočili. Pa ja bih rekao zbog psihološke snage igrača i svih nas koji smo se spremili za utakmicu mi smo pobedili. Jer posle dva poraza nije lako biti psihološki jak. A naravno da sad pobjeda donosi samopouzdanje. Tako da i po tom pitanju opet čestitam igračima da su uspjeli da se izdignu iznad toga i da mnogo toga što smo radili, trenirali pokažu danas na terenu, a da u nekim situacijama nemamo sreće u napadu, a u nekim situacijama imamo sreće u odbrani, ali to je sastavni deo fudbala. Vrnil se je Nejc Vidmar u Rata, kako ste zadovoljni? Pa Vidmar je pokazao nekoliko intervencija, u stvari u celoj utakmici, ali u nekoliko intervencija u drugom poluvremenu koji i šta je, samo da bude zdrav, da ovo potraje i nećemo imati toliko problema. Na kraju i Zabret je dobro obavljao svoj deo posla, s tim što on je jako mlad, tako da sa Vidmarom dobijamo svakako na samopouzdanje. Nažalost, poškodba živca, kar precej težav v zadnjem obdobju s poškodbami. Pa očigledno da Živec nema sreće sa tim povredama ili da to nije izlečeno kako treba, bez obzira na neko uveravanje koje smo imali. Tako vidjet ćemo sad šta će biti i očigledno prestoji pauza i nikako nećemo žureti, jer čim se ponavlja već nekoliko puta, to nije dobro. Njegova želja je primjetna da igra, da doprinos, ali očigledno ne može protiv svojih mišića. Najljepša hvala, srećno. Hvala i vama.